Kad umrem, bar sam siguran, niko se neće dovući da mi pljune u lice. Svi ćete mi odjednom biti prijatelji i ko zna kako izmisliti priznanje. Potpuno se razumem, mrtvi ljudi nisu zločinci, nisu gadovi, nisu ubiti, da ne. Smrt je pomilovanje. Smrt je najpristojniji način da se ode bez pozdrava i obećanja na mir. Smrt je invalidnina herojima za mutirane lovanje i nesanica pepela u kojoj duša trava vetrove i šti. A odlaskom se znatno dobija. Plakatiraju čovjekovo ime i prezime po uglovima na malo finijem papiru i svako vas čita, čita kao da ste jednom postali neka važna izložba i premijera u pozorištu. Ako to mora da bude u nekakvu jesen, neka bude. Zemlja ne menja boje kao trava i vetar. Zemlja uvek miriše samo na presne ljude, uporno metar po metar, uporno grudvu po grudvu. Zemlja je gluvomeno, izgrušeno, veče sasušeno i tamno kao pokojne lude. Zemlja je veliki san o pticama krtica i zvezdama crva potečene. I ako to baš mora da bude u nekakvu jesen, u redu, neka bude. Kad umrem, samo će mi biti žao ptica. Jer sve vreme sam sanjao letove, pa ono drugo za mene nije imalo nikakvog naročitog smisla i značaja. A vi se nasmejte kad spuste u raku velikog klovna i njegove nerazumljive svetove umorne od životnih šegačenja. Hoću da čujem taj aplauz kojim ste dlanove raskrvavili pod ogromnim šatorima neba naduvenim od riđih vetrova što oluju, obećavaju. Pošteno je, na kraju krajeva, razumeti komedijaše koji su se zbog vas izmotavali, iako su mogli da siđu u publiku i da za svoje pare psuju i obožavaju. A ako to mora da bude u nekakvo proleće, u redu, neka bude. Belo od kiše proleće je tek okrećena fabrika etiketa na granama ispod kojih ide. Zalepite mi usput na čelo jedan list i ništa više, ako se razumemo. Ostalo može da ostane kao i kad sam disao, neka se lepršaju suknje i marame, nek neko nekom zaljeva nož u vrat i neko nekom i dalje šapuće vrata. Neka izgleda kao da sam se vrlo učtivo i diskretno udalio i u slivnik je prospite svaki drugi smisao. U desetoj sam letao na mesec. U dvadesetoj jurišao na grudobrane. U tridesetoj sam odleteo do vraka. Ja sam toliko puta slušao decu kako
recitio blagog vera i učio sam od njega. I sada ću da vam izgovorim nekoliko pesama iz blagog čoveka i još jednu pesmu koja nije najavljena kao neku moju inspiraciju, jer posle 50 godina ja imam ponovo recital, ovde prvi je bio pre 50 godina, a posle toga recitala smo Miroslav Antić, Pero Zubac i ja otišli u tvrđavu njegov atelje i tamo govorili stihove celu noć i od tada moj život počinje da otiče kapljicama, a ne u minutima, satima, danima, nedeljima i godinama. Tu pesmu je napisao Mišo Marić, posvećena je Miki Antiću i ona će biti na kraju ovog bloka. Čubera kose obično nosa neko na oku, neko do nosa, ali ima jedan čuberak plavi, zamisli gde? U moje glavi. Kako u glavi da bude kosa? Lepo u glavi, to nije moj čuberak plavi, već jedne sanje i šesto glavi. Pa šta? Vidjet ćeš šta, kad jednog dana čuberak neće i kosa tuđe, malo u tvoju glavu uđe ti, pa se umudriš. U drveniš, pa malo malo pocrveniš, pa griskaš nokte i griješ lice, pa šalješ tajne cedulice, pa nešto punjaš, pa učiš, pa se mučiš, a sve ko ješto učiš, izmešaš rotve i rotve ide, izmešaš note i piramide, leptire, gradove, i sportove i ručne radove, i tropsko bilje, i stare grke, i lepo ne znaš šta ćeš od muke. Sad vidiš, šta je čuberak plavi kad ti se danima mota po glavi, pa od dečaka, pravog junaka, napravi tunjaka i nespretnjaka. U sredu smo se prvi put sreli, a do tada se nismo ni znali. U petak smo se zavoleli, a u ponedeljak posvađali. Opet je sreda. Sad svima kažem da glumim Kurzovu sam. Ne, nije ona ni lepša ni draža od drugih devojčica koje znam, pa kad je sretnem, oči krijem, zvižduće mi, gledam u nešto drugo i mislim, zbilja, sve jedno mi je, ali osjećam se dugo, dugo. Ništa neću da je kažem jer neću. Ona je jedna neozbiljna, najobičnija balavica. Mi stari, mi iz osmog razreda, stavimo ruke u čepove i zviždućemo kroz zube. Baš nas briga za te devojčice. Ništa neću da je kažem jer neću. Ali ako pogledam nekog drugog, postaću najgori đak u školi. Toliko mi je dosadno da ne znam šta ću, kad izlazim iz škole, nakrivim kapu na levo oko i pobijem se sa trojicom, bar da me vide devojčice. Devojčice su smešna stvorenja, dugonoge, okrugle, petave, kratkovide, mnogo lažu i ogovaraju i pišu ljubavna pisma koja mi stala pod klupu. Meni je sve to dosadno, ipak pisma pročitam. Najlepše reči prepišem, ako mi zatreba. A od onog što ostane, pravim papirne lađe, slanike, ptice, žabe i vajage se igram. A kako mi je dosadno. Dosadno mi je da porastem, da nosim tesne cipele i da se oženim. Oni koji porastu, prvo se satima mrze, a posle se satima svađaju. Jedino mi je žao mog tate, da je ostao dečak, baš bismo lepo mogli da se družimo i da zajedno budemo zaljubljeni u nastavnicu istorije. Sve ostalo mi je dosadno, toliko mi je dosadno da ne znam šta ću, nego kad izlazim iz škole, nakrivim kapu na levo oko i pobijem se još sa trojicom, čak da nema devojčica. Kad me Antiću na ljubav sjetiš, znam da nad ravnicom visoko letiš.
kao arhanđel iznad ravnica. Pola si čovjeka, pola ptica. U tebi zori toliko muško da možeš ljubav voditi s kruškom, a kad te gora obdari sinom, diš kao otac nad Vojvodinom. Plovi brod srce Dunavom Savi, sva se ravnica žitima plavi. Znaju bogovi i novijerci da sva su žita plavi čuperci. I sunce panonsko na vreloj glavi ima jedan čuperak plavi. Iz fruškog hrasta svaki i verak sve je jedan plavi čuperak. Starimo, moj Mika, svijet se ruši, plavi čuperci sjede u duši, ali sve je vrijedilo, vrijedit će, vrijedi, bit ćemo plavi i kad se posjedimo.